Ja to vama mogu da ustupim, ali ja imam taj problem i meni trebaju pare da napravim tu, dakle, pregradu. On je pitao koliki honorar tražite, ja sam rekla pitaću majstora pa ću da vam javim. I pitala sam majstora, majstor je rekao koliko to košta i mi smo se dogovorili. Knjiga je se jako lepo prodala, dakle, to su bili moji novinski tekstovi iz Duge, ali to je nešto što je prosto efemerno, što se desilo 93. i 4. godine i što bi stvarno bilo besmisleno i sramota davati čitaocima posle toga, jer se posle toga mnogo promenilo i u životima tih ljudi i u vezi sa njihovim radom. Tako da on je bio pošten, na kraju godine napravio obračun, pa mi je čak isplatio i neki dodatni honorar, pa sam ja kupila svoj prvi pisaći sto i jednu policu za knjige. I eto, tu knjigu nikad nećete da nađete. Eto, zbog toga. Kad smo se ja i Ljiljana dogovarale oko toga kako će da izgleda ova promocija, naravno, rekli smo da će to biti razgovor. Nas dvije i vas. Ja sam Ljiljani rekla da treba njima divnu publiku, divne ljude, načitane, ali ili ćete postavljati pitanja da nećemo moći doći do riječi, ili neće niko ništa pitati. Ali evo, mi smo malo pre, ja sam zamolila oca da nešto pita ili nešto kaže, pa sam onda... Da, izvolite, slobodno. Da, pa se onda devojka uključila. Pa evo, nama ostaje svakako zahvalnost za vaš dolazak ovdje i voljeli bismo znati, sigurno vjerujem i ostali, kako je došlo na ideju da pišete o petkanju, recimo, ta knjiga isto nama dosta ovdje interesantna. Ako možete nešto o tome da kažete. Hoću, hvala vam. Znači, ovako je bilo. Ja sam 99. godine za sajam knjiga objavila knjigu Paunovo pero. I odmah sam počela da radim na drugom rukopisu. Godinu dana sam radila na tom drugom rukopisu i onda je došao 29. decembar 2000. godine, bio je petak. Išla sam u crku Svete Petke. Dok nisu dole stavili pregrade, ja sam volela da idem u crku Svete Petke od reke, kroz podgrađe, dakle, pa da se penjem ka crkvi. Ne da silazim, nego da se penjem ka crkvi. I, eto, tog dana išla sam ka crkvi i odjedno mi je palo na pamet da bi trebalo da pišem o Svetoj Petki. I onda sam ja onako pomislila, pa dobro, pisat ću kad završim ovu knjigu, pa ću da vidim. Tako sam još malo išla, a sledeća misao je bila treba sad da pišeš o Svetoj Petki. I onda sam ja rekla, rekla sebi, probat ću da nađem neko mesto u knjizi koju pišem. Kad sam ušla u crkvu, dok sam čekala da celivam ikonu, dakle, misao koja se javila, sad je bila kao upravni govor. Treba da prestaneš da pišeš knjigu koju pišeš, treba da napišeš knjigu o Svetoj Petki koja će da se zove Petkana. E, ja sam se tog trenutka strašno uplašila. I to je bio u stvari taj prvi strah. Ja sam tad morala da pobedim strah koji se posle javljao samo kao strepnja, ali tad je bio zaista ozbiljan strah. Dakle, o Svetoj Petki nisam znala ništa. O Svetoj Petki je vrlo malo napisano. O 40 godina koje je Sveta Petka provela u pustinji, kod vladike Nikolaja postoji rečenica a kako joj je bilo i kako je suzama gasila plamen strasti, znaju ona i oko sve videće. Tačka. Sve je rečeno, ali to je kratak tekst, to nije roman. Roman traži da mi vidimo kako, koje su to bile strasti i kroz šta je ona prošla u tih 40 godina kroz koje je od jedne pobožne devojke postala najvoljenija svetiteljka pravoslavlja.
i dugo sam razmišljala da li da se prosto usudim to da uradim. Tad sam imala i mnogo manje duhovno iskustvo. Ja do tad sam vrlo malo znala. Moja pobožnost je bila više, kako da kažem, moja pobožnost je bila više sprovođenje običaja i verovanje u 10 Božjih zapovesti i u to da Bog postoji. Jer za našu generaciju je ozbiljan duhovni pomak bio, dakle imam 65 godina, za našu generaciju je ozbiljan duhovni pomak bio reći da Bog postoji. I dakle, dugo sam se mislila da li da se usudim, da li ja to smem, da li ja to mogu, da li u krajnjoj liniji, to meni onako palo na pamet, zato što sam bila u crkvi, ili je to zaista nešto važnije i značajnije što je doprilo do mene. I mislila sam se, tako je prošlo jedno meseci nešto. Jednog jutra sam se probudila sa rečenicom, ja ću to da pokušam. Tog momenta. Znači, kao da je samo neko čekao da ja kažem da, ja ću to da pokušam, ja sam istog trenutka imala celu šemu knjige. Znači, ono čime se pisac, čak i iskusan pisac, evo ja sam se šemom svoje nove knjige, dakle, bavila knjige koju sad pišem, bavila sam se recimo 3 meseca. Dakle, sad kao iskusan pisac, tada, pre 18 godina, ja sam u istom trenutku imala šemu knjige bez da sam krenula da razmišljam o tome. I nikada ni jednu knjigu nisam napisala brže i nikada ni jednu knjigu nisam napisala lakše. Pisala sam je ručno, jer kako bih otkucala poglavlje u kompjuteru, tako se ono gubilo. Znači, ja svakog dana ono što tog dana napišem, ja naštampam. Pošto volim da koristim tehniku, ali nemam poverenja u nju. I ono što napišem, i dan danas, ono što napišem u toku dana, ja to naštampam. Bez obzira da li je završeno poglavlje ili treba da se nastavi da se radi. Znači, ja otkucam, uradim na kompjuteru, naštampam, sutra dan ujutru otvorim kompjuter, teksta nema. I tako nekoliko puta, dok nisam shvatila da bi možda bilo dobro da probam da pišem rukom. Pisala sam rukom i posle sam na kraju ubacila u kompjuter i kraj napisala. Znači, onaj deo koji se posle dešava, onaj našoj savremenici, taj deo sam posle već pisala na kompjuteru. I, dakle, pisala sam onako kako sam opisala u romanu da je pisao njen prvi biograf, bugarski patrijarh Jeftimije. Dakle, mereći svaku reč i kao da se molim. Ikona Svete Petke je stajala neprestano ispred mene i mene obično pitaju, i kad bih gledala tu ikonu, ponekad mi se činilo kao da me ona pita: jesi ti sigurna da bi ja to tako rekla? I nisam čula glas, samo da ne bude zabune, nego sam gledala ikonu i možda sam se to ja pitala: jesi ti sigurna da bih ja to tako rekla? I onda sam, ako sam bila sigurna, ja sam ostavljala, ako nisam bila sigurna da je to dobro i da bi to moglo tako da bude, ja sam onda pisala ponovo. Muž me je pitao uveče kad završim rad: kako ti ide? Ja sam govorila: nemam pojma. Ovo će ili da bude nešto fantastično ili nešto potpuno bez veze. Dakle, apsolutno nisam imala svest o tome šta radim. Kad sam završila rukopis, ostavila sam ga na portirnici patrijaršije, mitropolitu Amfilohiju. Ja ga do tad nisam poznavala.
ostavila sam mu, dakle, rukopis na portirnici Patrijaršije sa svojim brojem telefona i molbom da pročita i da mi kaže da li sam napravila neku kanonsku grešku ili nisam. Nekoliko dana posle toga, koji zazvonio je telefon i javio se mitropolit. I rekao je da je pročitao knjigu, da daje svoj blagoslov i rekao je, ja sam vam i nešto napisao. Ja sam bila toliko zbunjena da se nisam usudila da ga pitam da li to što je napisao mogu da stavim na početak knjige. Otišla sam na podstrinicu Patrijaršije da uzmem rukopis i tamo sam videla onaj divni tekst koji sad stoji na početku knjige. Dakle, mitropolit je napisao, pročitao petkanu na iskap, Ljiljana je ovom knjigom prinela Svetoj Petki i Hristu Bogu srce i um kao rascvetali mi omirisni Ljiljana dar. Dakle, to je bio Krstovdan 2001. godine. I kad sam ja to ispričala, dakle, mom mužu i mom izdavaču, tad sam još objavljivala u Narodnoj knjizi, oni su rekli, pa ćemo da stavimo to u knjigu. Ja sam rekla, pa ja mitropolita to nisam pitala. A onda mi je moj izdavač rekao, pa šta misliš života ti, što ti je to napisao, nego da staviš u knjigu. Ja kažem, ja ne smem da ga ne pitam. I onda sam zvala Cetinjski manastir, pitala mitropolita da li smem da stavim. On je rekao, da, tekst otkucajte i stavite faksimil potpisa. I mitropolit i ja smo se videli prvi put na sajmu knjiga 2001. kad sam mu poklonila roman petkana. Mene često pitaju da li koju svoju knjigu smatram najboljom i koju svoju knjigu najviše volim. Rekla sam, nemam odnos prema tome da mogu da procenim koju svoju knjigu smatram najboljom, ali znam da svojom najznačajnijom knjigom smatram roman Petkana. Zašto? Zato što je to prva knjiga iz mog duhovnog ciklusa. Zato što je to knjiga koja je preokrenula i prelomila moj život. Zato što dok sam pisala tu knjigu, ja sam dva puta sam sanjala Svetu Petku i dobila sam odgovore na neka pitanja koja su me mučila. Zato što sam dok sam pisala tu knjigu naučila da više volim i da bolje razumem druge ljude i postala sam bolji čovek. I ta knjiga, dakle, to sam mnogo puta rekla i neki od vas su to verovatno pročitali ili čuli, to je knjiga koja nadvisuje ne samo moju knjižnu karijeru, nego čitav moj život. Zašto sam rekla, zašto sam istakla da je mitropolit pročitao Svetu Petkanu na Krstovdan? Pa zato što je i čitanje romana Sol zemlji završio na Krstovdan i pod ostrogom. I eto, tako se nekako prosto, neću reći zatvorio krug, ja hoću da pišem dalje i nadam se da će mi Bog dati, ali prosto eto, od dvoje naših najznačajnijih i najvoljenijih svetitelja, eto, i jednu i drugu knjigu je završio čitanje na Krstovdan. Imamo još pitanje, izvolite, gospodine Milošiću.